ništa ne događa ljudi. On veli, kod njega imamo prepumpnu stanicu za pritisak, niš drugo. On veli da bo iskopčal struju i vodu. Ha, bude iskopčal, bude, kaj. Sud postoji, sve postoji, ako je 20 godina to funkcioniralo, da li more njemu neko odobriti kaj bi on odjedan po to iskopčal, onda nije država, smatram. No. Ja sam dal jedini, sam bil toliko uljudan, da se to rešalo pred 16 godina, dobrovoljno da se tu napravi ta prepumpna stanica, nek svi ljudi imaju vodu, jer je bil pritisak slab. Jer su ukinuli dolje onu pumpnu stanicu na Bjelovarskoj, mm-hmm. kada je bila, su ukinuli dok su skopčali na ovaj vod, ne, koji je išel iz Lipovčaka za Stari grad. Sve ja to dobro znam. I ja sam onda pristal na to. Međutim, ja imam strašne probleme i ljudi su nekulturni i nepošteni. Prvo, imam problema sad dok mi se uključi hidrofor, ja ostanem bez vode. Meni voda prekine. Ja se tuširam, 4-5 puta meni prekine voda. Prekine, jer on cukne kad sam ja prvi. Da. On cukne vodu i voda ne curi. Prvo to. Drugo, neće doći ovaj koji je nadležan za skupljanje vode i za održavanje toga, imamo tam pismeno, dok je potpisaval ugovor sa Fercecom, na koga je govoril taj vodovod najprije. Je to ovaj kuhar govor? Kuhar, da. On neće dojti, on govori da bu došao na pumpa, ne, on, hidrofor je na pumpa maksimalno, pumpa se uključuje non stop i non stop meni prekida vodu. Da. I meni je već da mi oprostite, dopizdilo to s jedne strane, s druge strane, ovo, menja vlasnika. Vlasnik neće čuti da ima suvlasnika u dvorištu, jer s jedne strane imam suvlasnika. Da. Drugo, ako ne mijenja vlasnika, ja mislim tu graditi jednu prostoriju jer drugdje nemam gdje graditi. Kud onda sa hidroforom? Dobro.